Macnema. Lepoto moja. Sad ćemo da radimo onu lekciju što smo danas učile. Kako se zove? Tegljenje. U koki. A šta radimo s prstićima, Loko? Rastežemo ih. Tako je. Ajmo i taj deo da smo baš navežbale rastezanje. Ja mislim da ću uspjeti. Uspjećeš, nego šta? Dođi samo bliže sneži. Bliže sneži da ti snimim. Znači, kako smo rekli, prvi staviš i onda četvrti radiš špagu, to. Pa posle četvrtog ide treći, odvojiš, pa drugi do njega. Tako, ovo je bilo sjajno. E, samo da čujemo kako to zvuči. Teki. 3 i 4. Potrebno da... Sad si bila super. A zašto mi je bio problem? Šta, dušo? Violina. Šta ti je bio problem? Znojava bila. Sad ti je super violina. Klizalo. Sad si ovo fantastično uradila. Teki, ovo da mi vežbaš kući. Jel važi? Hoćemo sad uradimo snimak da mi odsviraš obe pesmice kao na koncertu. Pa dobro, jednu za drugom. Na jednom snimku. Jel hoćemo? Ovako popolaj. Dobro, sad ćeš da ovo završi, pa... Ćao! Ćao!